ukažeš na ono što nas očekuje na jednom kazuru. Dobar dan svima, ja sam Maja Oklopđija-Slijepčević, inače mentor ove škole i ne samo ove, ja radim kao mentor i u školi u Azanji i bila sam delimično mentor jedne škole u Smederevu, Branislav Nušić, i jako mi je drago što ću biti mentor baš ovoj školi, jer imam vrlo lepo iskustvo i sa radnicima škole i naravno preko toga i sa učenicima, jel? Radila sam mnogo programa sa ovom školom, mislim da su ovde ljudi vrlo zainteresovani i za stručno usavršavanje i za rad, samim tim mislim da ćemo raditi dosta na prevenciji, nadam se mnogo manje na intervenciji i direktor je već upoznao na neki način i prošao kroz neke korake projekta, tako da mislim da možda i ne treba sada da pričamo o tome. Ali se nadam da ćemo svi zajednički raditi na akcijama koje će biti stvarno na dobrobit naše dece i nadam se da će ova škola biti sigurno i podsticajno mesto za svu našu decu. Nadam se da ćemo kroz program proći onako, baš onako kako treba sa svim koracima, da ćemo svi uživati u tom nekom radu, jer znam da deca najviše vole zapravo te neke aktivnosti koje se dešavaju u školi gde oni mogu negde da se iskažu i pokažu, a ujedno to su i one preventivne aktivnosti za koje svi znamo da nekako podržavaju našu decu i da negde im pružaju mogućnost da neke svoje potrebe iskažu i da svoje potrebe zadovolju. Hvala vam svima što ste došli i ovo je jedan vid podrške Školi bez nasilja i nadam se da će pored ove plakete stajati vrlo brzo ona plaketa da smo škola bez nasilja i da ćemo se sertifikovati vrlo brzo. Naravno, moramo proći kroz sve korake i koliko god to da traje, mislim da će nam biti lepo i da ćemo se lepo družiti. Hvala.